Ja sam Petar Sukačev, dolazim iz Ćupra, imam 14 godina, treniram u fudbalskom klubu Crvena zvezda i nosim broj 10. Ja sam Andrija Spasić, iz Ćuprije sam, imam 10 godina, treniram u Crvenoj zvezdi i broj 13 sam. Put do zvezda ili u njihovom slučaju Crvene zvezde trenutno je dug nekih 150 km ili 2 sata vožnje autobusom. 2 do 3 puta nedeljno, do Beograda i nazad. I tako već nekoliko godina unazad. Dešavalo se da nas ljudi u autobusu znatiželjno zagledaju jer često putujemo sami, ali su se vozači na nas brzo navikli, kažu ovi talentovani dečaci. Zbog ljubavi prema omiljenom klubu i fudbalu sve se lakše podnosi i stiže. Bilo je dosta dana kad sam ustajao i rano ujutro oko 5 sati da bi stigao na autobus za Beograd. Posle tamo idem na treninge, radim trening, vratim se na autobus i žurim kući da bi stigao u školu. Pa neki put idem čak i sam, kad mama i tata ne stignu, ali uglavnom po neki put mama i tata stignu. Jel si umoran? Pa kad putujem, uvek nađem neku za animaciju. Jel da slažem Rubikovu kocku, jel da gledam malo telefon. I tako prođe vreme i stignem, idem pravo na teren. Obojica su prve fudbalske korake načinili u ćuprijskom klubu Viola, kada su njihov neosporni talenat i potencijal primetili ljudi iz Beograda, nakon čega je usledio poziv na probne treninge u Crvenoj zvezdi. Kažu da su već nakon prvih treninga bili dobro prihvaćeni od strane saigrača i trenera, a usledile su pohvale za marljiv rad i trud i pozivi na pripreme. Drugari su me prihvatili kao svako ko dođe nov tamo u društvu. Pomagali su mi kad se ja zbunim u nečemu, pomagali su mi jer su oni znali na treninzima, znali su te vežbe što su oni radili, ja nisam to znao. Jer je trening ovde u Violi bio dosta lakši nego tamo. Kad sam trenirao, shvatio sam da je u Zvezdi mnogo teže nego ovde. Da su treningi malo ozbiljni, da su malo teži. I onda sam odlučio da se posvetim po tome, da krenem ozbiljno da treniram, da radim na sebi, kako bi jednog dana dospadao prvog tima Crvene zvezde. U budućnosti sebe vide kao prvotimce Crvene zvezde, a do tada diviće se bravurama i organizacionim sposobnostima kapitena Marka Marina. Na terenu nastupaju na poziciji prednjeg i zadnjeg veznog reda. Prednji vezni je, zadatak mu je da prima loptu i da razdeljuje, da daje završni pas, da daje sa igračima da bi oni postigli gol. On najviše mora da trči, on mora da dodaje loptu na stranu, najviše mora da se vraća, da ide u napad. Školske obaveze ne zapostavljaju. Dobri fudbaleri, dobri đaci. Redovni su učenici osnovne škole 13. oktobar i neizmerno zahvalni nastavnicima koji imaju razumevanje za njihova česta putovanja i treninge. Kada ne putuju za Beograd, individualne treninge obavljaju u Ćupri, na terenu sa veštačkom travom ili u hali svoje osnovne škole koja im uvek izlazi u susret. Ja sam bio do sada odličan, ali sad sam vrlo dobar jer teško stižem sve da postignem ocene, da odgovaram, da radim testove. Pa moram sve to sam, oni radili svi, pa onda ja kad dođem moram sve da radim. Jel razumeju nastavnici? Naravno. Se ti nekad probudio pa si rekao, ja ne mogu da krenem danas za Beograd? Ne. Ako hoću da budem dobar fudbaler, mora da se malo pomučim. Jel vam nekad žao što propustite neke rođendane? Da, jeste. Ali moram. Ja se dosta trudim da stignem sve, ali po neki put i ne mogu čak. Ali neki put i stignem. Jel baviti se fudbalom nema cenu? Nema. Nije bitno meni kolika je to meni plata. Bitno mi je da ja to volim da igram. I budi srećan ono što voliš, da radiš. Bolje to nego da radiš nešto na silu. Ostavili smo ih da hitrim nogama pletu svoje snove. A vi dobro ih pogledajte. Možda za koju godinu razgovaramo sa prvotimcima Crvene zvezde.